Breni i Bobi u posljednje vreme sve ide nizbrdo, a za sve je kriva ni manje ni više nego crna magija. Čak ih i prijatelji pljuju, okreću im leđa, smeštaju im afere po medijima i pokušavaju da ih unište. Za sve je kriva jedna jako opasna i zla žena koja je sklona crnoj magiji. Baš se navrzla na Živinoviće i ne da im mira, objašnjava izvor skandala i nastavlja. Kažu da je ta žena čak pokušala da im podmetne krvavi krst na ogradu kuće, ali srećom nije uspjela. A o tome koliko je puta odlazila kod hodže i drugih magova, samo da im ne pakosti, da i ne govorim, kaže izvor i dodaje. Čak sam čula od jednog hodže da se jedna igračica iz Granda dokopala Breninog veša, ukrala legačice i preko njih je podmetnula prokletstvo. Rekla da hoće da im uništi brak i da se oni razdvoje. To je bilo pre nekih 15 godina. Sećam se da su Brena i Boba baš tada imali neke trzavice. Pa sećate se svi vesti da je Boba prijavljen policiji za nasilje. Ta igračica je imala koncert s Brenom i gaći se je pokupila sa nekog od nastupa na kom su radile zajedno. Imala je pristup garderobi i to je dovelo do haosa. A ovo što im se sada dešava izazivaju sami oni jer su složni i vole se. Zajedno rade jogu, meditiraju, izgovaraju molitve i to bode oči njihovim neprijateljima. Ne mogu zli ljudi da podnesu ako se neko voli, pa bojim se da će im ti rituali doći glave, završava izvor.